Saga o smeni Kokana Mladenovića, direktora pozorišta Atelje 212 u Beogradu, se nastavlja. Nakon što apeli glumačkog ansambla Ateljeja upućeni javnosti i nadležnim organima u cilju rešavanja situacije nisu urodili plodom, glumci su se odlučili da pažnju javnosti privuku dramatičnijim merama, kao što je štrajk upozorenja. Predstava, zakazana za 20 časova, odložena je odlukom štrekača sat vremena. Razlozi su vrlo važni zbog kojih smo do toga dovedeni, bili primorani da na taj način skrenemo pažnju javnosti. Pa vam se izvinjavamo. I molimo vas, naravno, ukoliko možete da sačekate do 21. Hvala vam puno. Osećam se ponosno, osećam se svečano u trenutku dok stojim na vratima svog pozorišta i obaveštavam publiku o štrajku upozorenja, u jednom činu koji je bio neophodan da se desi da bi se stvari u našoj kući popravile. Glumci su još tokom prošle sezone izašli sa zahtevom za smenu upravnika pozorišta. Sve to vreme ništa se nije promenilo po tom pitanju, pa su se članovi ansambla odlučili na radikalnije mere. Nadamo se smeni upravnika. Mi smo ostavili jedno vreme, znači skoro gotovo dve nedelje do nekog, kako da kažemo, odgovora. Mi ne očekujemo možda definitivni odgovor, ali prosto neki razgovor. Voleo bi da nije došlo do ovoga, ali ovo je tek početak ako se ne budu ispunili zahtevi koje mi tražimo kao ansambal Atelja 212. Ovo se nikada nije desilo i prosto jedna bezizlazna situacija. Mi smo ostavili prostor da se nekako ta situacija na višim instancama reši. Jednostavno, nismo dobili odgovore ni sa jedne strane. Ukoliko se stvari ne budu pomirile sa mrtve tačke, šta je sledeće? Naši dalji koraci su da stupamo u generalni štrajk od 1. oktobra. Ovo je priprema za to da se pripremimo, da u slučaju da se ovako situacija nastavi, da kao što smo nekada, kad smo rušili slobu, lupali u lončiće, mi tako, evo, ovo je naš način da pružimo neki otpor. Publika u većini podržava glumce, ali im je najvažnije da pozorište ne prestane sa radom. Šta mislite o ovom štrajku upozorenja? Pa iskreno kažemo, to je njihova odluka, tako da šta god budu odlučili, mi se slažemo. Eto, podržavamo glumce, naravno. Apsolutno nemamo nikakav stav prema tome negativan, podržavamo glumce svakako. Da li ste znali da će biti ovog štrajka? Saznali smo sada, pre jedno 2-3 sata. Što se mene tiče, mislim, ako oni misle da tako treba, to je s njihove strane ok, drugu stranu priče ne znam, tako da to... Ja sam iz Podgorice, došla sam, predstava je zakazana u 20 sati i sad su nam tu na ulazu rekli da moramo da sačekamo do 21 sat. Da li ti smeta što čekate sad? Naravno, da mi smeta, ali šta ću, došla sam i sad sam tu i sačekat ću. Štrajkači su pred sam početak odložene predstave pročitali svoje zahteve od kojih nemaju nameru da odustanu. Za Mondo TV, Dušan Hadžinikolić.